Želiš li igrati sve igrice na najjačim postupkama bez lagova i još ih ne trebaš downloadat, već uradiš dva klika i već si u igri? Pa ja imam rješenje za tebe. To je Boosteroid, najbolja cloud gaming platforma. Sve što trebaš je registrirati se na stranicu, kupiti mjesečnu pretplatu i razjasnimo jednu stvar. Postoje dvije opcije na stranici, jedna je free igrice ili ti ga besplatne igrice kao što su Fortnite, CSGO, Apex Legends i još mnogo njih. A igrice koje moraš kupiti imaš već na svom Steamu ili nekoj drugoj platformi, sve što je potrebno jeste da se ulogiraš i to je to. Također, na svom mobilnom uređaju možete igrati PC igre, jednostavno je, samo morate imati Bluetooth joystick i to je to. Igrajte igrice na najbrutalnoj cloud gaming stranici boosteroid.com. Joj, a šta je sa mobitelom, šta se dešava? Šta zvoni toliko? Halo, followera! Šta je ovo, Tine? Tine! Šta ti je, čovječe, šta... Pa šta plivaš po krevetu, čuješ, jer ti čuješ svoj mobitel? Pa šta, brate, ovo zvoni veliko, majko... Pa zvoni, followeri, followeri, brzo bježi dolje, idemo ih staviti na tablu, moramo staviti... A, sić dolje, sić dolje! Oj, Cucek kupava dole! Dobre, tamo će... Jao, Cucek, sorry, Miki, sorry! Brate, šta misliš ti da mi prespavamo malo, pa da ujutru? Ujutru, pa bit će više... Aja, bježi! Čekaj, klikni ovo, bježi! Ja se gore! Aaaa, bježi! Bježi gore, ajmo. Joj, buraz! De, gasi se, samo gasi te ton, ja ti jasno. Nemamo me više, gasi ton! Ugasio sam na to! Mau, gasi ton, dobro je. Stasi, ti navro, Aj, Tine! Aj, ustaj, čovječe, što je? Joj! Kuda se sanio neke followere, čovječe? Ja, vratim, kao cijelu noć kada mi zvoni nešto. Teke! Alo, followera! Juj, Tine, bježi, moramo ispuniti! Idemo. Bježi. Jo! Joj! Tine, kako smo se dogovorili, ti svoju trojicu izaberi koja prate mene i tebe, ja ću izabrat koja tebe prate i ja, jel može? Čekaj, evo table, opa, čekaj, sad ću ja isto provjeriti. Evo ga, ja sam vrate našao, veliki pozdrav za... Tine, sad ću ja izabrati trojicu koja su mene zapratila i tebe, logično, mislim, ali ja ću ih izabrati, ti si svoju izabrat trojicu, znači, nemoj, znači, Andrija, znači, donja crta, Andrija, donja crta, 07, donja crta. Čovječe, Andrija, pa ti nisi normalan sa ti donji crtama. Čovječe, ja mogu tako, enter, zcc, točka, 2-3, veliki pozdrav za njega. Prati i veliki mene, pozdrav... prati mene. Jel te prati, Domagoj, donja crta, kralj, daj provjeri njega, 2-2. I veliki pozdrav za... Ne, napisao sam 2-D. Čekaj, dobre, okej. Okay. Dva, to je to, evo ga, to, da vidimo. Evo ga, sad si, znači tu su Elena, Reljić, Avdo, i ovaj isto, i Andrijeć, i Domagoj kralj. Znači tu ste, nitri moji, ako želite biti tak na tim tablama, ako bude puno followera, mi ćemo napraviti jednu ogromnu ploču gdje ćemo vas stavljati sve zajedno, znači vidit ćete, u svakom videu po trojicu ćemo birati tim trojicu, ja trojicu, on tako trojicu, je, tako ma razumijete me. A vidit ćete sve, u opisu vam se nalazi svi Instagram profili, tako da ih zapratite. A mi, Tine, Dmitri moj, prije što krenemo u samom epizodu Minecrafta, brzo izgrbite se lajkom, znači jedan lajk, jedan prank, jedan, znači, challenge u Minecraftu, brzo izgrbite sa tim lajkom ako želite to. Naravno, nemojte zabraviti zašnitati subscribe kod Tinexa i mene, zašnitite nam zvonce, kad to napravite, napišite hashtag Marko Kc hashtag Tinex, ne morate pisati hashtag jesam, znači to nemojte pisati. Nemojte zaboraviti da svaki dan u 9 sati izlazi kod mene epizoda Minecraft preživljavanja i kod Tinexa i pišite dolje u komentaru ideje i sve pišite, mi ćemo to raditi. Čitamo sve vaše komentare, a sad idemo u Minecraft epizodu.
Dmitri moj, u ovoj epizodi Minecrafta sam ja, 24 sata sluga Tinexu. Tako da brzo iskribite sa lajkom ako mi želite pomoć da mi ovo ne bude teško. I naravno ako želite da Tinex bude sluga meni, pišite to dolje u komentaru. A sad možemo napokon započeti sa epizodom. Alo, pastor, koliko ti treba, moram... Staj, treba, čajče, krumpirom ću te u glavu pogoditi, šuti, nemo me nervira, svaki put me iznerviraš. Ajde, vidi. Ček, trebam još jednom. Jeste, dobro. Može da jedeš. Slušaj ti mene, kraci, slušaj. Joj. Ja nisam se kupo. Šta je bilo? Dođi vamo, kad sam te rekao. Dođi vamo, znači sad sam pojšao. Židom ova, šta je? Ovako, ja ću se malo tu kupat. Tog cuku mi tamo iščera, nemoj da mi on tu bude. Miki, dođi vamo, Miki. Kus, dođi Miki. Dođi ti vamo, doći i on za tobom. Doći i on, eto ga, tu je. A šta Miki skače, Miki se teleporta, sjedaj. Miki je znači pičilca prava, slušaj ti mene. Šta je? Znaš šta, da svi naši gledalci znaju da mi jednostavno pratimo njihove komentare. Tako je, ja sam to baš rekao. Ja sam to baš rekao. On su nama rekli... Jaj, zatvaraš mi vrata pred... Pa moram. Šta su rekli? Da moramo ovdje da postavimo zapravo zemlju kako bi ovce mogli da se naravno razmnožavaju i kako bi bilo više mjesta. Točnije kako bi jednostavno bilo i udobnije, a on se mogu razmnožavati, mogu da se hrani usput s time ako nisi znao. Tako da ja što sam... Pa ja, pa trebaj da pasu travu učeći koni jedan, pa ja sam to tebi rekao. Aj ti sad tu sve zamijeni dok ja nešto vam obavim, znači ja ću ovu malu farmu cijelu preuredit, a ti tu sve zamijeni to drveće sa zemljom, znači komad po komad, jel jasno? A jel? Da. Otkad to? Pa otkad si ti moja sluga. Otkad sam ja tvoja sluga, da ti meni sad reći, znači pismena hoću znat. Danas, pa evo ja sad kažem, pa ti iz danas moja sluga i to je to. Gotovo. Jasno šefe, jasno, ja ću odradit ovo. Znači, možete lijepo, sebi sakupi zemlje. Idem po zemlju. Dobre, nemoj da bridaš. Što, otkad sam ja njegova sluga, ej sad ti me vidi, djubre smrljivo. Danas rođe moj, vidi ovo otvoreno. Čekaj, di nam je zemlja tu? On stoji na tome. Piši tamo. Če zemlja tu? Ko je volan? Ej kad? A šte tri moj, pa šta se ja sluga njegov sad? E pa vratit će mi, platit će mi za to, znači lajkajte i smišljajte dobre prankove da mu napravim, znači challenge, znači da ga uništim sa tim challenge-ima. Dupre, sad ja moram raditi za njeg. Ja nemam sjekiru, konju jedan što nisi uzor sjekiru. A jesam budala. A znao se da sam nešto zaboravio, čekaj, di sjekira, sjekiru mi daj! Halo, sjekiru oču, čekaj, di je sjekira, ej, oraj. Ček, šta je ovo, ja ne znam di su mi stvari, ne znam di je šta. Jez budala, oh my god, si jez budala, majkem, jez budala. Čekaj, tu. Dobre, ovako ćemo, čekaj, ovako ćemo, složit ćemo si da mi bude lakše. Inventory, tu. Znači, ovako ćemo porušiti. A, jao, jo budale, ošao kod prasica. Ej, alo, smirite se, nemojte vikat na mene. Dobro. Joj, nemoj sam pasti dolje, legendo. Nemoj sam da padneš dolje. Čekaj, znači, jedan. Dobro. Makni se ti, međede, makni se. A još što ja moram se napravit, čovječe, šta je on meni dao zadatak? Ne, pašće džubre. Dobro. Znači ovo. Dobro. A dobro, ja mislim da će biti ovo do... Ja, odi kokica! Kokica, jao, budale, kuci ošla. Alo, šta je čovječe, meće da jedan... E, ovo dobro, tako u sredini, ovo ostalo neka bude. Jes. E, a treba... Ne moraš više. A znaš šta, ja sam malo ogladnio, a ne ide mi se baš ove neke... Mogu si ti meni malo krompira ispeć, a? A mogu si ti meni budalo... Jeste šefe, oču. Evo ti malo ovdje krompira, pa ti to pokupi, znaš, pa ti sam malo ispeć, čisto da nešto jedem. Baš sam gladan, znači, buraz, jebe mi se, krompir, pečeni. Ne mogu ga previše ispeć, molim. Ajde. Evo, sad ću ja ostavim vam neke svoje stvari. Evo, tu se peče, šefe, peče se. Dobre, ostat ćemo mrkvice imamo, ovo ostavljamo. Šta još imamo? Čekaj, hoćeš da se postavi, tako je. Šta još moramo ostaviti? Jao, što imam zapravo mrkve. Buraz, mi morali mrkvu ovu neđe odnijeti. Znači imamo i pre... Jao, slučajno sam pao opet. Jao, sam da mi ovčice ne padne. Nemamo i ovčice. Ne more više, more, dobro je.
Ovo ne smijem vam pokazat. Imamo ljudi još obsidijana, pošto sam ja bio napravio za još jedan A portal. Dobro. Jesi ispekao ti to? Evo ga, to mi da. Pa tu ti je dolje sve pripremljeno. Donio, pa što nisi donio? Evo donesu, neboj da brineš, evo donesu. Evo, evo, pojela sam ja, pojela. Ja, dođi, dođi šefe, dođi ovamo. Evo vidi ovo, jel dobro ovo? Ja mislim da to treba biti dobro. A šta misliš da nekako tu zapravo trava i bude da mogu šta ovce jest, znam? Pa bit će trave. Radim da li se može s ovim vicicom ili čime već, ja mislim da se s nečim ti može napraviti. Oho, budala, šta on ne može, ne može, ne može, mislio sam da more trava nekako da nikne, ali dobro? Niknut će tebi glava jedna. Molim? Šta pričaš ti, šta pričaš? Ništa, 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 rekao, kaži mi rekao, znači, ovaj sunca nema. Ovaj ti je krompir bio ukusan stvarno, brate, ja sam žena. Jeste! Imaš tu negdje bocu vode, ja mogu osjetiti izdanijet malo vode da se ja napijem. Znači, evo ti vode, di si? Jesse, da. Evo ti vode. Čekaj, čekaj, čekaj. Ovako. Evo, viš da sam ja našao, ja za tebe sve sredio. Ajde donesi još jednu, ajde donesi još jednu, ajde donesi još jednu. Još jednu, de vodu, de bocu. Ajde, ti viš tamo, čupni malo, jedno. Pa sad ćemo ti tri moj dati vodu, ovo tu gdje se prase kupale. Ajde, bolam, moram te sto dana. Evo, izvoli, izvoli. Ajde, dobro, dobro, ajde, bona. Je ukusna? Ajde, još jedno, ajde, još jedno, brate. Uvoj, dobre. Joj, njemu se sviđa ova voda, dobre. Odakle ti to me donosiš vodu? A? Onak ti to me donosiš vodu, međede jedan. Po, pravo svježu si izvansku. Man. Jo, bistra. Aj sad bistre. Ti to popi. Boj, o ne, nisam žedan. Ma pij to kad žedan. Sam ti rekao. Pa nisam popi. Žedan. Popi. Evo budale. Popi. Pa nisam žedan. Samo, dođi vamo i popi. Nasilu ćemo da popiješ. A jesam, ajde. Malo jesam žedan. I idi tamo na rijeku sad i ona mi donesi novu, čistu, bistru vodu. Dobre, daj evo, tu flašicu. Jaj, putale. Cusak je nekad uvedi unutra. Dajdemo da ćemo dobro. Ajde, Biki, unutra ću bredno, znači nemoj tu stajat. Sad ćemo ajde, tam iz ovoga, tu ćemo dati. Sad ćemo odavde dobro. Ćemo dati. Ću bredno. Evo šefe, ide voda! Vidio sam te da si tamo. Idi skroz, tamo mi donesi, nemoj mi švrda. I to popi, popi predanom, ajde vidim. Ajde, malo, jo, evo. Ajde popi, šta? Popi, nasilu, predam. Evo, pijem, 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 pijem. Tako je, da, pij, idi sad da ne smi tamo sa rijeke, ne rije tjepala, nemoj me zezat. Jasno, jasno, šef, jasno, jasno. Ajde, ma šta imamo ljudi ovdje još stvari za ostavit, mislim ma, da nemamo ništa. Sad ću se popišat u ovu tu točkić, sad će dobit to. Jo, Black Wolf sam imao negdje drugo, Black Wolf sam 100% negdje drugo imao. Jao, evo, ku, jao, vidi ovog. Nalaže da ga ovaj napada. Če sam ja Black Wool ostavljao ljudi? Ma joj sad će dobiti ovaj. Šta trčiš? Trčiš? Evo ostavit ću Golden Armor. Govno. Se mrdilo. Ovo neke nebitne ljudi stvari. Hello, šefe! Evo evo. Alo! Alo! Aj Miki upadaj, Miki upadaj, Miki upadaj. Sam ti uđem, upadaj. Uđem s tobom, ajde. Aj Miki. Daj, daj mi jes ikakvu bolju vodu Daniela. Evo ti. Jeste bolja? Joj, meče, joj, što ova ljudi ja sića, se popišu u ovu. Ajde, dobra je, dobra je, dobra je, dobra je, ajde. Jes, dobra! Malo je čudan okus, ali ajde, dobra je. Pa, staj, zdrava je, zdrava je, znači, ja, se... Ja. Idem ja spavat, pošto je poprilično kasno, tako da se vidim ujutru i molim te, probudi me, nemoj da te moram čekat 3 dana. Ja. A šta ću ja, ja neću spavat. Dođ spava, ajde, ko ti brani, ajde. Joj, džubre jedno. Ajde. Ajde. Ja evo šefe idem, moraš, dobre. Pa, moraš, jasno. Pa, moraš mi sutra neke stvari ja. Tu uraditi. Aha! Ajde. A što ću te služiti? Pa moraš, pa nije još točno 24 sata prošlo, razumiješ? Mi smo krenuli tek negdje oko 3-4 sata, tako da imaš ti još sutra dobro da odradiš. Ajde. Aha, jasno I šefe, jasno. I budimo ujutru. Jo, ja sam. Ja budit ću te. Ja sam posurno zaspao, ma ček da je sklonim sam. Šta ovaj tu pliva, ovaj moj šef nije normalan. Ajde, šuti. Šefe! Šefe! A još nije jutro, šta me budiš, nisam ti tako rekao. Dobre, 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 budio sam se rekao, koliko sati ujutro da vas budim? Joj, bud me. U 10, nemoj prije. Dobre, dobre, neće, dobro, u 10, aj dobro, jasno. Sve spad. Ja, lako noć, lako noć. Da regnem ovaj svoj skupocijeni krevet, ti si rođe tamo. Yo. Yeah.
Alo, šefe! Uj, pa, gdje si ti normalan, majko, mila, ti znaš što ono probudit, a ne delat se... Pa probudio sam, ti rekao si da te probudim odmah. Koliko je sati, koliko je sati? Pa je 10, 10 do 10. Šta, bolan, 8 sati, majko, mila, ja sam treku u 10 da me budiš, te u 8! A u 10? Ja ću u 10! Ajoj, jel to nisi vratio sat, ono, sa što je bilo? Ajoj, u njega sad to ide 3 sata, onda prije on stavio neko kanadsko vrijeme, eto ti budali. Aj silas. Ma šta? Šefe, nemojte meni to vikat, nemojte meni to govorit. Aj silas dole. Evo silazim, kako vi kažete. Dobro je. E, znaš šta je na hranjme, već usek je ovdje. Ne mogu iš. Gladni se, ajde imaš još 4 sata rat. Ma šta da njim dam, evo ti meš. Ne, nemoj im sam kuhan. Ne, šta im to daješ, šta im to daješ? Nemoj im to, donesi im pravo svježe mesa, bala, idi tamo upij koji svincu, bala, nemoj me zavljati. Ljudi, ne mogu ja više da služim ovu budalu. Čekaj, ja gledam češće. Ajde, brže, brže! Evo! Ajde, bola, ne mogu te čekat 100 dana! Ajmo! Dobre! Zvoni! Oće li to, bola, oće li to? Evo, ide! Nemam snage češće. Ajde, ide, nevijesta. Čekaj, jedem. Samo da ja pojedem ovaj krumpir da imam snage da dođem. Ajde, čekam ta na vratima, bola, ajde. Joj. Jedem. Evo ti 100 dana da dođeš. Ujde, bola, alam. A, ba ne mogu proći od tebe, čovječe. Šefe, stali ste na vrata. Jel se neke borovnice neke. Evo tebi mi, evo i tebi, Đura. A gdje ostali su, gdje ostali? Nema, pa tvoj izašao vani, evo ga, vidi ga, ajde, uveđi. Miki, evo i tebi hrane, evo dobije. E, ja sam malo grada mogao si meni šta god novo da... Sad nemoj opet krompira, brate mili. Ma joj, evo, ispeću ti meso, šefe. A može, meso, ajde. Evo, meso neko. Donesi, da li me šta rodao plodom? Pa jest, evo, dobro je. Znači, raste, sve raste, znači kad se imat ćemo hrane, tonu. Vidi ovdje. Šta treba, šefe, da uradim sada? Pa znaš šta bi ti trebao? Znaš šta bi trebao? Ti bi trebao malo da urediš ovaj vamo nedar, vidi ovaj vamo, ili je crveno ili je drvo, ali šta je ovo? Molim te, bre, šta je ovo, kako ovo izgleda, de vidi. Pa ovo je zatvori da razumiješ. E to mi uradi, znači lijepo mi uredi sve. I tog cuceka, stani ga više, ide mi na živce. Pa to ide na živce, dobro, riješću. Dobro, evo sad ću ja. Napravi lijepu kocku, znači lijepu kocku. Jo, šta uradi, pa umjesto da dva drveta, ma ja šta, što lakše ka može i teži. Pa jasno šefe, jasno, evo ja radim, šutite. Nemojte me ometati, trenutno sam sada u biznisu sklapanja. Ja uskoro ušao u nether, dobro, ova kocka, dobro. Za mnom. O, našu evo, kuću na drvetu idem. Malo ljepša svima. Ajde, idem. Znači, nabavili smo bilo nederu malo. Šefe, meso vam je gotovo! Pa, ne, donesi vam, aj ponesi vam, nemoj da ja moram se radbala. Pa ne mogu više, pa ne mogu da... Šta nemaš, ajde još 3-4 sata, strp se malo, bala, šta si? Ne mogu. Jo, ovo ćeš mi ovdje mora popuniti drveto, nemoj mi to. Popunim ti ja, znaš koga, ha? Alo? Nisam ja to vama rekao. Vidi, evo ovdje moramo staviti ono, magmu su rekli, evo magma je ovdje, dobro je. Kaka magma? Ma ne diraj ti ništa, ko ti je rekao da diraj? Ja šef, evo izvolite meso. E, hvala, ništa. Dajmo kako je, dao si ga dobra, da, ako ga ne bude začinio, ja napijem vegetu, šta je ovo? Šta su, kako su to tu, bale? Ja slučajno sam uništio. Eto, sad šopin napravo, stan tu i stavi znači 4 u kocku i napravi novu. Znači nemoj me zezat. A nemam 4 komada. Koliko imaš? 2, pa 2 dobiješ po jednom šefu. Ejde konju, sad sruši ovaj i uzmi 2. Sviruj ovog cuku, nemoj da ga moram udjeti. Šta da uzmem 2, isto mi je. Sviruj cuku, rekao sam ti. Ubiću ga. Jao, Miki, stani, budalo jedna glupava. Glupa ne jedan glupavi. Šta radiš to? Recimo, nemoj da ga moram tamo u karantinu kod Kineza. Jao, budalo, šuti, nemoj to govoriti, si normalan. Tišina. Ajde, 4 u kocku i stavi evo ovdje na ovu srednju. Gdje da stavim? Ajde, brzo, evo ovdje na srednju, na ovu, na ogradu. Tako, vidiš kako ima ljepše svijet. E, jesi ga i postaje bolje bio komunal, lepo. Što si rekao? Rekao ovaj slon, budala! Šta ne vidiš slon? Daću ti ja, šefe moje. Idi brzo mi 2 drveta i sjeci ista kova ovdje i stavi tu u tu rupu, nemoj da mi se tu ukošta spadna. Aha, dobro, evo sad ću, nemojte vikat, ali... Gledam te odozgo, nemoj da slušam. Od mene da bira.
Ajde, čekaj, brže, malo toba, sunce će zavati. Aj, čovječe, ne mogu ja podesta ovo. Pa tada te služe budala, jedan sad ću te sjekirom za... E, pa sad ću vidi. Jesse! Dolazi. Jesse, dolazi, sad ćeš vidi. E, sad ću vidi da ću te sjekirom. Ja ovom slučajno sam fulo. Ne vezi. Ajde. Čekaj, ovo ćemo. Ajde, je stavio drva, je stavio lijepo drva. Nisam, čekaj, sad ću složiti. Polak. Šta je ovo? A čem služi ova magma? Krim. Pa to ti služi da napravimo napitke i dolazi vamo sa mnom, ako sam ti rekao da dođeš sa mnom, dođi sa mnom. A ovo ćeš više prestati, sunce ti draga, je sad ćeš dobit, evo sad, sad ja se torim. Aj ti meni donesi, donesi ti meni još jednom gljivu i napravi neku juhu. Ma šta ću ja donesi, te bježi. Ajde donesi. Šta ću ja napravi, sad ću vidjeti ja da tvoj šep budem. Šta ću se se, pa šta nećeš, čubre jedno, čubre jedno, dođi vamo. Sad ću ti sjekrom pogledaj, sad ću ti sjekrom uvoditi. Tu ću, jebem ti vrata, jel sad ću vidit, pa Jesse, ma, nećeš, ma, sad, bježi mene, bježi, nemoj, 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 molim, e, sad ću ti ja doć preko, e, sad ću vidit, nemoj, e, nemoj, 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 šta nemoj, šta nemoj, šta će, ne mogu ja ovo proć, šta je ovo, ma razbi stako, sad ću razbi stako, nemoj, nemoj, molim te, kao, sad ćeš vidit, nećeš više, nećeš više, ništa, nećeš više, koga ćeš ti, kome ćeš ti zapovijed, dosta mi te više, jel ti jasno, džupre jedno, gdje si džupre, nemoj to više raditi. Nešto više to radit. I bolje ti je, znaš, dosta mi te više. Dobro, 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 bolam, šta se udaraš? Pa što, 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 pa šta se ja tvoj sluga toliko? Pa sklon sam sekiru i sve u redu, sve u redu, sve u redu. Ma sklonit ću ti ja, po glavi ćeš dobit sa njom. Nemoj, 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 nemoj. Nemoj me nervirat, mene ćeš ti nervirat. Pa da sekiru si me! Pa ti s mene naskiro, pošto držiš sikru u ruci, pa... Pa držim, zato što mogu držat, pa mogu. Nemoj, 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 nemoj. Mogu? U redu, u redu. Mogu? Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, pa u redu, možeš, ajde, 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 ajde. Dobro, evo, sklonit ću sikru, ali, slušaj. Ja. Hoću da prestaneš da mi nas zapovjedaš. Dobro, pa... Pun mi te kufer više! Pa ti malo bit šef, pa jel tako? Nije tako. Pa kako nije? Pa dobro, možeš mi malo sijet samo s tog kreveta. Pa što ti me zapovijed, ja ću biti na tom krevetu ako ću ja htjet. Jasno? To je moj krevet, to je moj krevet. Pa nek je tvoj i pola je moj. Ha! Dobro, dobro, ajde, ajde nek bude i tvoj. Slušaj, e cijel dan si mi napovijedao. E sad? Ja? E sad slušaj mene. Mrš na spavanje, nešto vidit više. Pa ne mogu spavat još bolje, šta ti je? Hajde noć, padne, molim te, ne, bože, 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 baci neku noć, baci, ne, baci se, baci se, baci se. Hajde, makni se, mađije bacam, makni se, mađije bacam. Hajde, baci mađi, baci mađi. Hajde, bože, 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 baci tu noć, baci tu noć. Džeku, z, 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 z. E sad će noć, šefe sad će, mislim nisti meni šef budalo ješta. Aha, znači dalje sam ja šef neki. Aj, džubre jedno. Pa sad, pa sve mi se pomutilo po glavi. Sve mi se. Ti voliš svog šefa, pa šef daje dobru plaću. Sve mi se pomutilo po glavi od kad sam 24 sata bio tvoj sluga. Logično je, džubre jedno. Tišina. 100 eura, dnevni meš, cici. Još ne mogu le, hoće ove mađe, džiđi miđi li hoće. Noć, ajde, noć, spustaj se. Eno ga, zvono sam ti. Šta me nabijaš? Idemo, idemo noć, idemo dan, idemo noć, idemo dan, idemo noć, idemo dan. Noć, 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 čekaj, ja ću biti odozdo. Ha, skoč, uaj, ja sam se, moram nešto ovdje napravi, ljudi. Hoće to noć paš, evo ga, sad će noć. Evo ga, pada, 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 kacina. Gledaj, lijepa zalaska sunca odavlja. Jeste, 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 a ti mrš u krevet čovječe, nemoj da me te vidim dolje. Dobro ba, dobro, nemoj derat. Sad ću vidit, sad ću vidit, šta će derat? Jer se neću derat, jer se neću derat, a? Jer se neću derat. Skloni tu sjekiru. Ma šta je? Skloni tu sjekiru, znači ne. Skloni taj mač, mač skloni. Džubre jedno. Ja sam ovdje šef sada, jasno. Dobro, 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 bola. Nekad se mi zaspa da vidimo da li će nas ljudi opet zaprat na Instagramu. Pošto, pošto da ih možemo opet ove stav, šta misliš to? Ma hoćemo, čuti, zapratit će oni nas, čuti. Jo, kako divo. O, moja sjekira mi ovdje bacio i složio. Jaj, lijepo s mena mi je da ospam. Halo, šefe. Šefe. Halo, Tine. Halo, Tine. A vidi među zaspo. Džubre jedno. Joj, sad ide ja spavati.
i da ja spavat ne mogu, da mogu više budala. Aaaa, vidi ga što me meće hrče. Aaaa, poče. I've been going out of my head, I've been waiting for someone to give me help.